Pozdrav moje drage gmine, nadam se da ste raspoloženi, nadam se da ste dobro. Danas vam snimam znači video koji ste mi tražili jako, jako puno puta. Stvarno, baš dosta vas mi je tražilo ovaj video da vam pokažem znači malu vinu. Znači kako je to vina izgledala kad je bila mala. I ovim putem znači ispunjavam želju mom vernom subscriberu Mariju koga pozdravljam ovaj put i svima vama znači koji ste mi tražili ovaj video. Ja stvarno imam milion ovih fotografija, milion albuma i svega i nisam znala, razmišljam odakle krenem, šta je kako, uglavnom uzela sam ove, pošto ovo je prvi, ovo je bukvalno od početka mog života ovaj album. Tako da ću ove, eto, odatle ću da krenem, pa ono, možda će ovo biti neki serijal više, mislim da vas ne smorim, pošto toliko toga ima. I da, to ste mi isto tražili, znači neki snimak da iščupam, tako da sam zvala Ćaleta pre neki dan i rekao, molim te, znači izvadi nešto iz naftalina, moram da im pustim, znači bit će nešto, znači očekujte, ovaj neki baš snimak konkretno, a do tad možemo da krenemo znači s ovim albumom i ja se nadam da će ovaj ugao biti dobar i tako to, znači bear with me. Pošto ovo, znači, vekovima niko nije otvarao i ovo je onako skroz sve se vakumiziralo, ja ću morati da izvadim, izvadit ću neke slike koje su mi ovako na prvi pogled, koje mi se čine baš da želim da pogledate. Ovo mi je jako, jako divna slika, ovo mi je toliko, ček da ja to probam malo vamo da ovako, nadam se da ćete moći da vidite na ovaj način. Ovo su moji mama i tata, ja, znači raspočem se kad vidim ovu fotku. To je bukvalno cucle veće od moje glave. Trenutak kada su me izneli iz porodilišta i tu se rodila mala vina. I evo sad u stvari mi je jasno zašto ja non stop nosim majice sa prugama. Znači tata, tata, on je kriv za sve. Ovo su mama Leci i tata Kusto, znači drže malo čudovište u rukama. Evo idemo dalje. Znači ovo je moja mama koja plače, moj malic Mizdravac i tata je teži, a baka me drži. Ovo je moja baka Zoki koju obožavam najviše na svijetu. Evo je ovdje, možete vidjeti. Ona je bila moj idol i totalno mi je promijenila život na sve najbolje moguće načine. Ovo je moja mama koja je totalno šlogirana još, pošto se porodila na carski rez. Njih dvoje se teše i ja sam ovdje sa bakom. Zatim idemo dalje, sljedeća fotografija je jedna interesantna scena. Ovo me moja pokojna baka Zoki kupa, old school, sa ovim čamčetom u koritu. Ja izgleda kao, znači, užas. Ovo ovdje, nemam pojma, ovo sam nešto gledala. Šta je ovo, šta se dešava? Ovdje se dernjam nešto, znači, ne znam, kad bi ova fotografija imala zvuk, ne bi nam bilo prijatno. Ovo sam kao princeza u kolicima i ovo je, znači, ovdje se rodila kraljica Hatshepsuta, koja ima suncobran koji se slaže sa benkicom, koja se slaže sa maramicom i šta da vam kažem, znači, to je taj high life. Zatim imamo fotografiju gdje me drži moja mamica, ovo mi je baš ovako draga fotografija. Mama mi je totalni punker. E, ovo je moj pokojni deda i baba sa Ćaletove strane. I ja sam ovdje kao u nekom space shuttle, ovo što je ovo, neka vrteška koturaljka, nemam pojma. I ovo mi je mama iza, a ovo su moji stric i strina, iza drveta nešto se zezaju. A ovo mi je jako draga fotografija, ovdje me moja mama doji, tako mi je nežna ova i romantična fotografija i ne znam, jako volim ovu fotkicu, baš mi je ovako puna majčinske ljubavi koju ja ne posjedujem. Dalje. Zatim ovdje sam sa tatom, ovo je nova godina i ovo je moj bradati tata i ja tu nešto njemu brojim, vjerojatno nabrijam šta sve hoću da mi kupi za novu godinu. Zatim ovdje sam sa mamom i ovdje moja mama jako liči na mene, tj. Ja ličim na nju sada kada pogledam u faci, znači totalno, totalno ličimo. I ovdje sam sa bakom, ovo je očigledno proslava mog prvog rođendana, ali molim vas da obratite pažnju. Ja sam vam rekao da je moja baka bila krojačica i pogledajte kako je ona sašila haljinu meni isto kao i ona što ima. Znači to je to, o tome vam pričam. Ovdje smo ja i moja mama stojimo pored autoputa, to je valjda smo išli negdje na more u Hrvatsko, ne znam šta, pa nas je Ćale slikao. Mislim, u suštini sve ove fotografije koje vidite, to je sve moj Ćale snimio, znači to većina, 99,9%. Evo, ovo smo već stigli na more, ovo mislim da je Dubrovnik,
nemam pojma, nadam se da nisam sad odvalila. Ovo smo isto na tim nekim skalinama ili šta li su već. Ovdje ja uživam high life, opet u bazenu. Zatim, ovo je da, ovo sam izdvojila, ovo je moj pradeda i prababa i od pokojnog dede je ovaj brat. I ja proslavljam svoj treći rođendan, to je na Veterniku. Ja, a ovo sam ja, ne znam odakle ova fotografija ovdje, majko mila, ovo se sve zalijepilo. Ja, majko, ovo je nekde bilo zalijepljeno, ne znam odakle. Ovo sam ja u, koji je ovo bio? Mislim, ovo je bio drugi srednji, ali tako nešto. Ovo smo na Dunavcu i ovaj... I ovo sam ja poziram kao sirena crne kose. A ovo je gomila ovih portreta koje je moj ćale snimio. I verujte mi, znači, ja mislim da se, ja apsolutno sećam ovog trenutka kad je on to fotografisao. Da li je to moguće? Pa ja sam tu imala ono bukvalno, ne znam, 3 godine. I ovo sećam se i te haljenice i sve. Mali prčko, ja! Ovdje izgledam totalno debelo. Ovo sam sa mojom Bakazoki u centru Novog Sada, znači na Miletićevom trgu i ladno iza nas je autobus, da li verujete da su tu išli autobusi nekad, svi moji Novosađani sad znaju o čemu ja pričam. A ovo je jedan jako specijalan dan za mene bio, ovdje su se već moji roditelji razveli, ja sam onako to osjetila i bila sam baš onako tužna. Nakon negde u dubini, jel, dete to sve konta. I onda su se oni potrudili i izdvojili su jedan dan gdje smo zajedno otišli i na tvrđavu i onda smo se tu slikali i tog se sećam, tačno se sećam tog trenutka. Kako su slatka, ovdje šećer. Gledam ove fotografije sebe kao male, poželim da imam dete na trenutak. Evo moja mamica. Tako mi je lep taj dan bio. Onako se sećam, jedva nekako, ali se sećam. Ovo je moj tata i baš sam im zahvalna što su učinili da taj dan budem happy i da provedemo zajedno. To mi je baš onako puno znači. Ja, ovo mi je divna fotkica. Ja i moj tata. Kako cute. Evo moja mamica. Totalni čoper. To je to. Evo, zvoni mi neko. Meni uvijek neko zvoni kad snimam. Ovdje sam mama me udesila u naranđastu, ne znam što je to, neka haljenica bila od krepa. I imala sam naranđastu štipaljku. To je negdje ovdje kod nas u centru grada. Evo me ovdje poziram. Ja vidite nožice. E, ovdje se sećam, ja ovo je, da, ovdje sam išla kao, ono neka dodala paketića, nemam pojma, ovo ne znam ko je ovaj dečko. To se sećam, imala sam ovu neku zelenu bundicu, bože, sećam se i tih čizom i sve. I ovo kad je bilo kao da se slikam sa Deda Mrazom, i ja ga ovdje uhvatim kao za ruku Deda Mraza, kao samo inicijativno. Posle nisam zaklapala o tome. Znači, non stop sam to pričala i hvalila se kako sam ja imala hrabrosti da uhvatim Deda Mraza za ruku. Ja, to je bilo, znači, hit. E, ovdje sam kod nas na terasi, ovdje poziram sa mojom dragom bakom Zoki, znači, koju vam uvijek spominje. Pogledajte vi sad njen imidž, ona se uvijek, tako uvijek je bila, ono, tip top. Ovo nam je naš pas, ovo je mali šnaucer Dona. To je naš pas koji smo imali tada, ovdje ja, mislim, poziram, molim lijepo, pasti to. Ovdje sam sa nekom mojom lutkom, sedim kod bake. Ovo je isto, da, ovdje sam se okrenula kao da mi se vidi frizura, to mi je ona pravila neku punđu, nemam pojma. Ovdje sam ja i Dona, gomila kaktusa oko nas. E, ovo sam sa tatom u mojoj sobi, i... Ovo je bio moj krevet, to je neki bio starinski krevet, onako sa velikim onim pločama sa strane. I držimo ovog zeca, to je bio neki, sećam se, upožavam tog zeca, neki providni, onako crveni. A iza su sve ove moje lutke, to mi je mama donela iz Poljske, ove lutke, to se sećam. I ovdje sam sa mamom. Evo ovdje se vidi, tačno se sećam, znači i ovo je bio kao neki, ono kao zaglavlje i to je bilo isto iza noge.
I ovdje je bio mali moj stočić i tu sam imala neki mali tranzistorčić i onda mi je mama tu puštala one neke Andersonove bajke, nešto, i tu bio neki audio snimak, ne znam šta. To se baš sećam tog perioda. E, ovdje sam se slikala, ovo sam bila opčinjena ovom, pošto ja kad sam bila mala, moja mama jako volila te neke starinske stvari, tipa, bilo je kod nas u ulici neka antikvarnica, to je tad bilo jako popularno, onda ona skupljala 1000 tih nekih starih stvarčica i namještice, kao i kreš, to sam malo prije pokazala, i tako neke stvari, i onda sam ja bila opčinjena ovom zlatnom, ne znam što je to bilo, kao neka posudica, mene to podsjećalo kao na onu neku Aladinovu lampu, nešto se tu tripovala, mada nisu ja tu ni znali šta to znači, ali non stop sam nju hvatala u ruke. Ovo sam kod babe i dede na selu, na Veterniku, mislim tad je Veternik bio selo, sad teško da može da se nazove tako, sad je više kao neko prigradsko naselje. Na temelju tu smo se igrali, ja i moje sestre vijeli, to je bio hit. Ovdje me mama slikala da imitiram Isusa Hrista, ne znam šta sam se nešto glupirala tu. Ovo isto na Veterniku, ovo sam u toj moje zelenoj bundici sa mojom sestrom Milenom. Ona je od moje pokojne babe, pa njena sestra, pa njena unuka. Tako je ona moja sestra. Ovo sam sa tatom ispred ulaza u vilu Živković na Veterniku, nešto gledam. Ovo su mi slavili rođendan, ne znam koji mi je ovo rođendan. Ovo je moja mamica, moja strina i Ćale. Ovo sam ja sa Ćaletom, pošto me Ćale baš često vodio na tvrđavu i što smo tamo slikali, tako zezali se, šetali, to baš onako dosta puta smo išli i tamo provodili vrijeme, poslije i sa mojom sestrom Vanjom kad se ona rodila. Ovo je bio neki napušteni tramvaj, nemam pojma, i onda je Ćale stavio kao fotoaparat pa napravio ono kao odmeravanje pa da nas sam aparat fotografiše. Meni je to bio hit, meni je to bilo čarovno, kao kako sad može taj fotoaparat nas, a da niko ne stoji, a on kao fotografiše. Tako da to je to, ovo me je slikao ispred nekog tunela, znači ovo mi je legendarna fotka, ovdje izgledam kao neki mali patuljak i izviđač. Ovo sam kao htjela, ovo sam ja njega molila da me slikam, zato što me ovo jako podsjetilo kad sam vidjela gore sa tog brda gdje smo mi bili, vidjela sam i podsjetilo me kao ono, znate onaj spot od Lepe Brene Jugoslovenka, pa onako ono kad ona peva onom klasju, e to sam ja tripovala, rekao tada moraš ovdje da me slikaš, i onda sam ja tripovala kao snimala sam spot, ja sam Jugoslovenka Lepa Brena tu. Ovo sedim na nekoj klupici, ovo je ispred nekog tunela, ja jako sam se plašala da uđem u te tunele, užasno čuno. I ovo na kraju sam ja slikala tatu sama i to sam bila jako ponosna što sam ga uslikala.